obzirom na sve uloge koje imam, negde se predstavljam kao mama, preduzetnica i mentorka, nekako je to uloga koja mi najviše leži i nekako sva dosadašnja znanja kombinuju u današnjem radu da podrži i pomogne drugima da razviju svoj biznis. Interesantno je da si ti žela da budeš bibliotekarka, ja te volim i ovi najavi sam isto rekla, a da si zapravo neko ko se školovao da bude grafički dizajner. I otkud sada si ti u ovoj priči, da? Da, grafički dizajn je neka vrsta porodičnog nasleđa u mojoj porodici. Moja mama je završila tu školu, moja sestra, pa je tako i ja. A bibliotekarstvo, to jest knjige, su potekle kao opet nekog prirodnog okruženja. Rasla sam okružena puno sa dosta knjiga i sa novinama. Moja mama je radila u politici, tako da sam imala sva izdanja politike da čitam, čak i Tempo sam čitala kao totalni ludak. Ali mislim da je to više ukazivalo na to neku moju želju, neki unutrašnji svet koji sam razvijala od ranih dana i tu želju za znanje, znači da prosto na taj način usvajam znanja. A kako sam završila u grafičkom dizajnu, to me jeste do negde, kažem, obeležilo jedan deo mog života, ali danas je dosta važan element onoga što radim i interesantno mi je na koje različite načine ga inkorporiram i danas u ono što radim sa drugima. Meni je bilo interesantno, a to si malo pre spomenula, da upravo taj moment što nisi uspela da upišeš fakultet koji si želela je tebi bio okidač da zapravo još više učiš i možda kako je to tvoj suprug definisao, da te spasao, odnosno proširio tvoje vidike potpuno. Da, pa možda jeste i tako. Ja sam dugo godina osjećala te neki nedostatak na tom polju i to me okrenulo ka računarima i kada zapravo usavršavanje na polju računara, tako da u jednom momentu sam mogla da stanem onako na crtu sa administratorima i programerima šta sam znala, sad više to ne mogu više da ispratim kako se sve menja, ali mislim da to jeste negde u mnogome obeležilo moj život i što i dan danas volim da učim i nekako vidim to kao životni proces. Mislim da fakultet, ja nisam protiv fakulteta i mislim da negde jeste bitan ako ni zbog čega drugog, onda zbog stvaranja nekih navika, zbog jednog okruženja. Meni recimo jako teško palo tokom perioda kada su moji prijatelji, znači srednje škole studirali, ja sam bila jedina koja je radila. Onda sam nekako izgubila malo i to društvo. Moj život je tada potpuno drugačije izgledao, puno sam radila, nisam mogla uvek da izlazim sa njima, znači tako da možda mi je to više falilo, da kažem, taj studentski život i ta neka bezbrižnost ili ko ludilo koje donosi. Jer sam nekako jako rano upala u taj korporativni svet i počela sa 19 godina da radim od 8 do 4, pa onda i mnogo više. Ali opet mislim da mi to negde oblikovalo i napravilo tu odgovornost prema poslu i to sam nosila gde god sam radila. To je nekako ono što nebitno koja je pozicija bila, koja je plata bila, da li sam honorarno ili besplatno nešto radila, to je prosto bila neka odgovornost koju sam unosila u sve. Pričali smo večeras o novim početcima. Nekako mi to doživljamo svaki put kao imamo početni entuzijazam prema novom početku, odnosno kada se odlučimo na taj korak, ali kasnije je period jednog pada, onako, najprije nekog emotivnog pada. Kako su tvoje dosadašnje iskustva sa novim početcima, odnosno u poslu? Da, pa nekako to je ta kriva promene, da kažem, po kojoj se mi provezemo, a niko nam ne kaže da to zapravo postoji, onda kad sagledate da je to jedan deo procesa, mnogo je lakše. Ja verujem da je promena zaista jedan trenutak u našem životu, znači neki unutrašnji osjećaj koji pokrene, čak ga možda nekada nismo ni svesni, nego ja volim da kažem bibliotekar, u našoj glavi dobije poruku i onda razmišlja šta će sa tim i sklapa kockice. A zapravo se mi privikavamo na tu ideju i mislimo da će to mnogo kraće da traje, da će mnogo lakše da nam bude, razne neke ideje imamo kako to treba da izgleda, ali upravo zato što ne znamo sve, zato se upustimo na taj spust ludački, na tu avanturu. Mislim da je promena nešto što treba da prihvatimo kao normalan deo puta, iz čega rastemo, iz čega učimo, iz čega postajemo bolji i da prosto jedan život, naš život jeste set nekih promena, izazova, odluka koje donosimo i te odluke koje donosimo su zapravo ono što nas sutra oblikuje. Kako ti svoju radoznalost, kada ti kažemo, pobuđuješ? I da li sebe Više je smirujem. Više je smirujem, zato što mislim da kako godine idu, tako radoznalost, onako što kaže, raste. Mislim, imam kao svoju nišu interesovanja, ali danas, sa ovoliko dostupnih informacija, stvarno se treba sačuvati. Ja ponekad sebe zapitam, jako Bože, da li ću živjeti dovoljno dugo da pročitam sve knjige koje želim, kao. I onda mi je strašno, moj muž radi u srednjoj školi, kada mi kaže da recimo srednjoškolci danas uopšte ne čitaju knjige, da kad im da zadatak da urade recimo omotnicu neke knjige, oni nemaju jednu knjigu koju su u životu pročitali. Ja sam znam, Bože, kako će oni kao sutra, a ja imam 20 knjiga kao na listi koje treba da naručim pa da mi stignu lagano kao poštom. Tako da mislim da je radoznalost u stvari ono što nas čini negde živim i mislim da meni lično to daje taj neki elan, zaista to neko onako osjećaj da sam živa i da doprinosim i da se dalje razvijam.
koja je to jedna knjiga koju bi ponovila Pusto ostrvo ako bi morala baš samo jedna? Koja je na tebe onako baš delovala da te ozbiljno uzdrmala, preokrenula? To mi je jako teško pitanje. Mislim da svaki period ima neku svoju knjigu. U zadnjih godina, zadnje 2-3 godine, uglavnom čitam stručne knjige, znači isključivo knjige iz kojih nešto mogu da naučim. Zeznula sam se pre 2 godine, ponela sam na letovanje, pošto kao ide letovanje to za romani i za neko lako štivo, onda sam ponela čovek po imenu Uve i isplakala sam se 5 dana na letovanju, muž mi gledao kao da sam luda potpuno. Ali u suštini volim biografske priče, volim realne životne priče, gde zaista mogu na osnovu nečeg života ili dela života da vidim kako je neko, da kažem, izašao na kraju upravo sa izazovima i te neke priče iza onoga što mi zapravo vidimo. To mi je jako interesantno. Volim takve filmove isto da gledam. Jako biram čemu ću svoje vreme da poklonim. Ali ako bih možda se setila knjige koja me zaista obeležila neki raniji period, to bi bio naravno Hesi i Siddhartha. To mi je nekako baš knjiga koja čini mi se da mi je dala potvrdu za neki moj unutrašnji svet koji sam ja onako vrlo rano počela da stvaram za sebe, u kom sam onako u nekoj izolaciji, da kažem, kreirala razne stvari za sebe. A čiju biografiju, pošto voliš da vodiš knjigu čitanja, čiju biografiju onako imala najdužu knjigu čitanja? Jao, pa svašta sam čitala. Interesantno mi je bilo, čak sam gledala filmove o Bruce Lee-u, pa ne znam, o Steve Jobs, pa znači sad ti neki današnji, kao lideri koji danas posmatramo, nebitno da li su još uvek živi ili ne, ali negde kroz godine su me žene zainteresovale kao tema i ne samo što ih imam u svojoj porodici kao primjer, ali upravo te zaista žene koje su u određenim momentima učinile neverovatne stvari, znači koje su u svom vremenu donele te neke promene, pokrenule neke stvari koje su bile nezamislive. To je nešto što meni onako daje baš jedan podstrek kao, ok, moguće, znaš, kako su mogle one, mislim, mi danas imamo toliko toga, nismo ni svesne, nažalost, često. I ja negdje iz tih priča, i to su neke priče koje svoje deci volim da čitam, da shvate koliko je nekad zaista nezamislive stvari mogu da se ispriča, a koliko zapravo prevazilazeći ih mi postajemo neverovatni u svojim životima.